Evanđelje po Marku, 16. glava. Isusovo vaskrsenje. I pošto prođe subota, Marija Magdalina, Marija majka Jakovljeva i Saloma kupiše mirise da pođu i da ga pomažu. I vrlo rano, u prvi dan nedelje, dođoše na grob, kada je sunce izišlo, i govorahu među sobom, ko će nam odvaliti kamen sa vrata groba? Pogledavši, pak videše da je kamen odvaljen, beše naime vrlo velik. A kad uđoše u grob, videše mladića obučena u dugu belu haljinu, kako sedi s desne strane i zaprepastiše se. No on im reče, ne plašite se, tražite raspetoga Isusa Nazarećanina, vaskrsao je, nema ga ovde, evo mesto gde ga položiše. Nego idite, kažite njegovim učenicima i Petru, da on ide pred vama u Galileju. Onda ćete ga videti, kao što vam reče. I izašavši, pobegoše od groba, jer ih trepet i strah obuzeo i nikome ništa ne rekoše, jer se bojahu. Isusovo javljanje. A kada je vaskrsao rano u prvi dan nedelje, javio se prvo Mariji Magdalini, iz koje beše izagnao 7 demona. Ona ode i javi onima što su bili s njim, koji tugovahu i plakahu, a oni, čuvši da je živ i da ga je ona videla, ne poverovaše. Posle toga javi se u drugom obličju dvojici od njih na putu kad su išli u selo. I oni odoše te javiše ostalima, ni njima ne poverovaše. Apostolska misija, vaznesenje. Kasnije se javi 11-orici kad su bili za trpezom i ukori ih zbog njihovog nevjerovanja i tvrdoće srca, što ne poverovaše onima koji su ga videli vaskrslog iz mrtvih. I reče im, idite u sav svet i objavite evanđelje svakom stvorenju. Ko poveruje i krsti se, bit će spasen, a ko ne poveruje, bit će osuđen. A ovi znaci će pratiti one koji poveruju. U moje ime izgonit će demone, govorit će novim jezicima, zmije će podizati, ako i popiju što smrtonosno, neće im naškoditi. Stavljat će ruke na bolesnike i osjećat će se dobro. A Gospod Isus, pošto im ovo izgovori, bi uzet na nebo, i sede s desne strane Boga. Oni pak izašavši, objaviše svuda, a Gospod je potpomagao i potvrđivao reč znacima koji su je pratili.